Pokazat ću ti kako da napraviš atraktivne mockup slike i mockup videa. Mockup slike služe za privlačenje pažnje na društvenim mrežama. Mockup je gotovi šablon u koji ti ubacuješ svoj unapred pripremljen sadržaj. Evo, cijela ova slika je mockup šablon i u taj šablon sam ubacio ovaj svoj sadržaj na ekran monitora. U mockup slike se najčešće ubacuju logo ili slogan ili neka prodajna poruka. Postoji mnogo kategorija za mockup šablone. Jedan od najčešćih šablona je ova slika sa laptopom i u ekran tog laptopa ubacujemo našu sliku. Zatim tu su mockup šabloni sa odećom na koju možemo da ubacimo našu sliku, naš logo ili našu poruku. Tu su i šabloni sa raznim modelima ili šabloni sa šoljama, torbama, kapama, majicama i sl. Naravno, ne treba preterivati sa tim mockup šablonima i oni treba da budu u skladu sa temom koju mi pokrivamo. Ovo je jedan primjer preterivanja, ovo sam se malo šalio. Najviše pažnje privlače mockup šabloni na kojima su slike živih ljudi, naravno. A još je bolje ako nađemo neki šablon kao što je ovaj, gde pored osobe postoji i dodatni elementi kao što je ova šolja ili ovaj laptop u koji ubacujemo naš sadržaj, kao što je ovaj logo i ovaj tekst. Osim mockup šablona sa slikama, postoji i mockup šabloni sa videom, kao što je na primjer ovaj video ili ovaj sa muzikom. Zato treba češće koristiti ove mockup šablone za objave na društvenim mrežama. Jedan od najboljih sajtova sa mockup šablonima je ovaj, zove se Placeit na adresi placeit.net. Ima i besplatnu i plaćenu verziju. U obe verzije imamo iste mogućnosti za uređivanje, samo što u besplatnoj verziji imamo mnogo manje izbor šablona. Da se klikne ovde gore na pricing, vidimo da je cena $15 mesečno ili $90 godišnje. Ovde možeš odmah online da praviš šablone bez ikakve registracije i da ih sačuvaš u svoj kompjuter. Naravno, možeš da koristiš samo ove šablone koji su dozvoljeni u besplatnoj verziji. Ali mnogo bolja opcija je da napraviš besplatan nalog, tako što klikneš ovde na free account, uneseš email adresu, password i napraviš nalog. To je bolje iz tri razloga. Prvi razlog je što imaš sačuvane sve projekte koje radiš i možeš ponovo da ih uređuješ. Drugi razlog je što imaš pristup nekim dodatnim funkcijama i treći razlog je što imaš 20% nižu ovu premium cenu. Evo, sada sam se ulogovao u svoj nalog i kad kliknem na pricing, kao što vidimo, umjesto $15 plaćam $12,7 mesečno i umjesto $90 godišnje mogu da platim $76 ako imam besplatan nalog. Naravno, postoji opcija da uplatiš ovih $12,7 i da za taj jedan mjesec napraviš sve mockup šablone koji ti trebaju i da zatim otkažeš pretplatu. Međutim, oni stalno dopunjuju ove šablone, tako da kada otkažeš pretplatu više nećeš imati pristup tim novim šablonima koje oni dodaju svakog mjeseca. Ali i ova besplatna verzija je sasvim dovoljna za početak. Pre nego što kreneš da radiš, naravno treba da imaš pripremljene slike koje ćeš da ubacuješ u šablone. Bilo bi dobro da te slike budu PNG formata i da budu transparentne, odnosno providne, ako koristiš svoj logotip. Mada u nekim šablonima možeš da koristiš i JPG slike. Naprimjer, kada koristiš ove šablone sa ekranima, onda u ekran ubacuješ svoju JPG sliku. Inače, svi šabloni na ovom sajtu su vrhunskog kvaliteta u visokoj rezoluciji. Evo, naprimjer, kada zoomiramo vidimo da se ne gubi kvalitet slike. Dakle, najbolje je da ovdje napraviš besplatan nalog i da se uloguješ. Najpre staviš kursor miša ovdje gdje piše mockups, a zatim ovdje sa strane klikneš na free mockups. Sada kada scrolluješ dole, ovdje sa leve strane su kategorije mockup šablona koje možeš da koristiš. Recimo, kada klikneš ovdje na iMac, pojavljaju se 4 mockupa, odnosno 4 šablona iz te oblasti. I pošto smo gore prvo kliknuli na free, ovdje se pokazuju samo one besplatne verzije. Ovdje imaš recimo MacBook, možeš da dodaš, i sada imaš ovdje opcije za MacBook i ovdje ideš na sljedeću stranicu i biraš šablon koji ti treba. Evo, postoji ovi šabloni sa transparentnom pozadinom. Ovdje sa strane možeš da raštikliraš te kategorije, da se vratiš ovdje na početak i da izabereš neku drugu kategoriju koju želiš. I sada vidimo kako se pravi mockup. Najčešće se prvo pravi ovakav jedan mockup sa ovim laptopom, kliknem ovdje na tu sliku i otvara se taj mockup šablon. I sada ovdje piše koja veličina slike treba da bude, ali to nije neophodno. Sliku dodamo tako što kliknemo ovdje na Insert Image, pa zatim ova druga opcija Upload from your device. I sada, pošto smo izabrali ovaj šablon sa laptopom, možemo da stavimo i JPG sliku. Evo, izabrat ću recimo ovaj šablon, kliknem na Open i sada
se pojavljuje slika u šablonu. Ovaj okvir ovde koji blinka, tolika je veličina slike na šablonu, dakle tolika je veličina onog laptop ekrana. I sada ako ostavimo ovakvu sliku, gore i dole će ostati praznina. Kliknem ovde na crop i evo sada dole i gore ostaje praznina, ali pošto je beo ekran, to je sasvim dovoljno. Ako želiš da skloniš tu sliku i da radiš iz početka, klikneš ovde na remove. Ako želiš da promeniš sliku, klikneš ovde na replace i ubaciš drugu sliku iz kompjutera. Ako želiš ponovo da popraviš sliku, klikneš ovde na resize i sada možeš da popravljaš sliku. Slika može da se popravi tako što se ovde zoomira i smanjuje se ili povećava veličina, a takođe kad se klikne mišom može da se pomeri slika u okviru ekrana. I kada završiš promene, klikneš opet na crop. I evo sada sam malo uvećao sliku. I sada tu možeš da pratiš detalje, recimo ovde, ako želim da pomerim malo desnu sliku, jer ovde imam veću prazninu nego ovde, idem na resize, kliknem na sliku i sada pomerim malo u desnu. Kliknem na crop i evo slika se pomerila. Sljedeća opcija koju imamo ovde jeste da dodamo tekst. Kliknem ovde na tekst, pojavljuje se tekst, ovde selektujemo i ukucamo naš tekst. Sada kliknemo na ovaj trouglić i ovde možemo da izaberemo koji font želimo. Najbolji je ovaj Barlow font i njega treba koristiti. Ima ovaj suženi, boldovani, srednji i tako dalje. Ovde kada se klikne na More fonts ima još puno dodatnih fontova. Ako znaš tačno font koji želiš, možeš da klikneš ovde i da ukucaš naziv tog fonta. Ja recimo koristim ovaj font za logo i kada izabereš taj font koji želiš, klikneš ovde na zvezdicu i on će biti sačuvan i možeš stalno da ga koristiš. I sad ovde klikneš na taj font koji želiš. I sad evo ovde kada kliknem na saved, tu je sačuvan ovaj font jer sam kliknuo na zvezdicu. I kad kliknem na taj font, on se promeni ovde. Kliknem sa strane. Druga opcija koju imamo jeste da promenimo boje. Kliknem ovde i sada imamo boju teksta i boju pozadine. Znači sada mogu da promenim recimo boju teksta u crnu, a boju pozadine u belu. Kod pozadine ima i ova opcija, kad se klikne onda se napravi veći razmak oko teksta. Kad kliknem ovde na more, scrollujemo dole, ovde možemo da biramo boju, tako što pomeramo ovu skalu gore dole i pomeramo ovaj klizač. A imamo još jednu dobru opciju, to je ovaj color picker. Kada kliknemo tu, onda možemo recimo da izaberemo boju koja se pojavlja na slici, kliknemo na tu boju i tako promenimo pozadinu ispod ovog teksta da se uklapa sa pozadinom slike. Kliknemo sa strane i sada možemo da pomeramo ovaj tekst koji smo napravili, da ga smanjujemo, da ga okrećemo i tako dalje. Ako ne želimo taj tekst, onda kliknemo ovde na ovo oko i on će se izgubiti. Zatim imamo opciju da dodamo novi tekst i postupak je isti, opcije su iste. Evo sada kada uključim ovaj prvi tekst, znači može jedan i drugi tekst da se premešta, da se uvećava, smanjuje, da se promeni font, boja pozadine i tako dalje. Kad je u pitanju boja pozadine, kada kliknemo ovde i tekst background, imamo i ovu opciju da kliknemo da pozadina bude transparent i onda ostaje samo tekst. Naravno svaki put imamo ovde opciju undo, da se vratimo korak nazad ako smo nešto pogrešili. I postoji još jedna opcija ovde gore da se doda neka grafika. I ovde imaju oni ponuđene neke grafike, a ovde može da se ukuca u polju za pretragu, mada izbor nije neki veliki. Ovde može da se promeni boja tog elementa i naravno i on može da se uvećava, smanjuje i postavlja na bilo koji deo stranice. Ako ne želimo da koristimo tu grafiku, kliknemo desnim tasterom pa levim hide graph. Ali ovde imamo jednu dodatnu opciju, a to je da možemo da uploadujemo našu sliku tako što kliknemo ovde, izaberemo sliku, kropujemo je i ona će se pojaviti ovde i sada možemo da je stavimo gdje želimo. Kod nekih šablona koji se nalaze u onoj kategoriji transparent background, odnosno transparentna pozadina, možemo da menjamo pozadinu slike tako što kliknemo ovde i izaberemo drugu boju pozadine. Naravno možemo dole da kliknemo i da ručno menjamo boju. Također kod tih šablona koji spadaju u kategoriju transparentna pozadina, imamo i ovu opciju da promenimo pozadinu koristeći neki od ovih šablona koje nam oni nude. Kada kliknemo na šablon koji želimo, on će se pojaviti u pozadini ove slike i sada možemo da kliknemo ovde na crop i možemo taj šablon isto da menjamo tako što ga uveličamo, možemo da ga pomeramo levo desno i kliknemo na crop i dobit ćemo te promene u pozadini. Sljedeća opcija koju imamo ovde jeste ovo save draft, dakle možemo da sačuvamo ovaj mockup i da kasnije radimo na njemu, a možemo i odmah da ga preuzmemo i on će i pored toga biti sačuvan tamo u našoj biblioteci kada se ulogujemo ponovo na sajt. Dakle kada završimo ovde rad na grafici, kliknemo na free download i kliknemo ovde na ovu opciju free download. I onda sačekamo da oni obrade tu sliku i kada je slika gotova možemo da kliknemo ovde i da je preuzmemo u kompjuter. I oni nam šalju mailom link za preuzimanje
snimanje te slike, pošto kada smo napravili nalog, ostavili smo email adresu. Kada klikneš ovde gore na My Downloads, možeš da vidiš sve projekte koji su sačuvani, koji su prethodno rađeni. Još jedna veoma dobra opcija koja postoji ovde kada se uređuje ovaj mockup slike, jeste ova opcija Crop. Kliknemo tu i otvara se ovaj njihov dodatni alat koji se zove Image Cropper, koji možemo da koristimo kada imamo despotan nalog. U čemu je poenta ovog Image Croppera? Poenta je da kliknemo ovde na Custom i onda ovde možemo da izaberemo gotov šablon. Recimo, ako želimo da izaberemo Facebook post, kliknemo ovde na Facebook post i on nam daje dimenziju Facebook posta 940x788. I sada možemo da uklopimo ovu našu sliku u tu dimenziju Facebook oglasa koja je ovaj okvir. Tako što ovde zoomiramo sliku i pomerimo je levo desno. Naravno, ovaj dizajn nije dobar jer treba da izbacimo ove tekste. Ali poenta je da na ovaj način možemo odmah da napravimo sliku za Facebook post, da preuzmemo tu sliku, a zatim ovde kliknemo na reset, pa idemo dalje, recimo tu istu sliku hoćemo da koristimo za Instagram post, dobijemo dimenzije Instagram posta i ako smo pravili dizajn za Instagram post, isto možemo ovde da uveličamo sliku i da je postavimo u veličinu Instagram post, ili možemo da kliknemo ovde na YouTube thumbnail i da napravimo sličicu za naš video, tako što kliknemo ovde, uvećamo sliku i pomerimo levo desno. I tako od iste slike odmah pravimo više šablona i za Facebook post, i za Instagram post, i za YouTube thumbnail, i za Facebook oglas, šta god nam treba. Naravno, kad krenemo da pravimo ovaj šablon, prvo izaberemo šablon koji će biti odgovarajući za te dimenzije. Ovde zatvaramo to, vraćamo se nazad i kada završimo ovaj jedan šablon, idemo ponovo gore na mockups i na free mockups. Pokazat ću ti sada kako se radi mockup za majice. Evo ovde imamo jedan primer i kad staviš kursor miša vidiš predlog kako može da se uradi ta majica. Dakle, može da se promeni boja i da se stavi logo. I ovde imamo dve majice, trebaju nam dve slike. Kliknemo na tu sliku i ovde desno možemo da menjamo boju majice. Leva majica i desna majica. I ovde se ubacuje slika za levu majicu, ovde za desnu. Kliknemo ovde, pa zatim na ovu drugu opciju. Ubacimo sliku i kliknemo na crop. Da prvo vidimo kako izgleda i kao što vidimo to je mnogo veliko. Idemo na resize i ovde smanjimo veličinu, kliknemo na crop i sada vidim da treba da ide ova slika gore, opet idem na resize, znači gore, malo levo i može malo veća slika, crop, sada idem na desnu sliku, kliknem ovde, upload, izaberem sliku, kliknem crop i sada vidim da treba da ide gore i da bude malo manja, idem na resize, ovde smanjim, pomerim na gore, idem na crop, ovde imamo sad opciju da dodamo tekst, kada hoćemo da menjamo boju i kliknemo ovde, ovde se pojavljuju boje koje smo koristili u prethodnom dizajnu, tako da možemo da iskoristimo neko od tih boja. Ovde možemo da kliknemo na More i onda ovde ručno da izaberemo boju. Ovde naravno pomeramo skalu i kada smo odabrali boju kliknemo na Choose i ona će se pojaviti ovde i pojavit će se ovde u ovoj arhivi boja i kliknemo sa strane. I kada smo završili kliknemo ovde na Free Download, zatim ovde na Free Download. I sada imamo ovde ovu opciju Crop, kliknemo tu i kada se otvori ovaj Image Cropper, ovde možemo da izaberemo onu opciju za šablon i kliknemo Download. Onda možemo da kliknemo ovde na reset i da izaberemo recimo Instagram post i prilagodimo sliku Instagram post od 80x1080 i onda preuzmemo i tu opciju. Pokazat ću ti na kraju i opciju za video mockup. Idemo ovde na videos pa free videos. Kliknemo ovde na template type, kliknemo na video mp4. I sad ovde kad scrollamo imamo šablone za video. Ovde levo u ovim opcijama možemo da izaberemo kategoriju, recimo majice. I onda smo izabrali znači majice i video. I ovo su sve video mockupi za majice. Kada stavimo kursor miša preko šablona sačekamo i vidimo kako izgleda taj video. Kada izaberemo šablon kliknemo na taj šablon. Kada se otvori šablon naravno uploadujemo sliku, kliknemo na crop i sada treba malo da se sačeka da se učita preview. I kao što vidim ovde znak je mnogo nisko, treba da ide gore, idemo ovde na resize, pomerim znak gore i kliknem na crop. I opet sačekam da se učita preview, onda mogu da kliknem ovde na play i sada sačekam da se učita video. I ako je to to, kliknem na download i ovde na free download i sada sačekam da se video izrenderuje. I kada se završila obrada, kliknem ovde da preuzmemo video i on će biti preuzet u naš kompjuter. Ovde imam opciju da dodamo novi slajd i da tako napravimo produženi video i kad kliknemo tu na plus možemo da izaberemo neki od ovih šablona. Naravno ovo su sve premium šabloni i treba imati onu plaćenu verziju. Evo na primjer samo za odjeću imamo 735 šablona, ali na ovaj način možemo da napravimo kao neki produženi video jer možemo da ubacimo prvo intro pa onda ovaj mockup sa nekim modelom i na kraju ovaj outro i da tako napravimo ceo promotivni video. I evo ovako izgleda ona slika koju sam malo pre napravio. A ovo je taj video.
I na kraju ovde imaju još jednu novu opciju, a to je Video Maker. Možemo da kliknemo tu da isprobamo tu opciju. I tu sad imamo šablone za razne stvari, za Instagram post, za Facebook Story Maker i tako dalje. Ali naravno ovo su sve premium šabloni i zato je potrebna ona plaćena verzija od 12-13 dolara mesečno. Kada scrollamo dole na dno strane, ovde imamo neke dodatne alate. Prvi alat je ovaj za snimanje ekrana i tu možemo da preuzmemo taj alat u kompjuter i da pomoću njega snimamo ekran. Drugi alat je ovaj video cropper, tu možemo da uploadujemo video i onda možemo da skratimo video tako što pomeramo ovaj klizač sa strane i onda možemo da pomerimo recimo ceo klizač i da izaberemo deo videa koji želimo da isečemo. Ovde možemo da pustimo u play da vidimo. Ovde kada kliknemo možemo da izaberemo i neki šablon za društvene mreže i da u njega uklopimo video. Evo recimo ovo je Facebook karusel i kao što vidimo sada je ovaj video manji i ovde možemo da kliknemo na plus i da uklopimo video u taj šablon. I kada smo završili kliknemo na download. Sljedeća opcija je ovaj image cropper, to sam pokazao. Ovo je njihov Instagram profil, imaju čak i blog i tu imaju neke blog postove sa objašnjenjima. A imaju i YouTube kanal i tu imaju video tutoriale kako se koristi ovaj njihov sajt. Ovde sa leve strane imamo i opciju licence, kada kliknemo tu, onda vidimo koji su uslovi. Dakle, sadržaj koji kreiramo ovde možemo i da prodajemo klijentima. I ovde imaju opciju za chat, ako želimo da postavimo neko pitanje. Na kraju još jedna bitna stvar, kada scrollujemo ovde dole, naslovnu stranicu ovog sajta, ovde sa leve strane imamo opciju Affiliates i kada tu kliknemo, vidimo da oni imaju Affiliate program i evo koliku zaradu nude, što nije loše i ovde možemo da kliknemo i da napravimo nalog. Eto toliko u ovom videu, nadam se da ćeš na ovom sajtu naći neki šablon koji ti se sviđa i da ćeš da napraviš mockup slike i mockup videa za promociju tvog biznisa. Thank you.